ječam žela, kosovka devojka, ječam žela, majčice, ječmu govorila. Pozdrav narode, dobrodošli na moj kanal. Ja sam Radoslav i u današnjem videoklipu vidjet ćete početak žetve ječma 2024. godine. Ječam žito, seme plemenito. Uglavnom evo, Mire pali sečku i sada ćemo započeti žetvu ječma i uopšte svih ovih ozimih kultura za 2024. godinu. Kombajn nam je malo prašnjav, ali sad to nema neke veze, nije nam sad to bitno. Bitno nam je da isprobamo i da sve dobro radi. Jesi sečku šta Diro namestio? I uglavnom, evo, počinjemo i nadamo se da će sve ići kako treba. Krećemo naravno od ovog Stefanovog ječma, on je sejan negde sredinom oktobra, izuzetno velike troškove imao na ovoj njivi, znači bačeno je u fulu veštak, čak i neki 300 kg ana i zbog svega ovoga i svih dešavanja sa ječmom, ako ste pratili moje one ranijih godina klipove ječmu, govorio sam da je to jedna od najneisplativijih kultura sa kojim imamo već dugi niz godina probleme, međutim 2022. godine se potrefilo da je ječam jako dobro rodio i bila je ona fenomenalna cena od 34 dinara i tu su se mnogi polakomili, a ja sam dugo godina sejao ječam i mogu vam reći da za 30 godina, ne znam da li je 3 puta bilo neke ozbiljne zarade, čak i na vrhunskim prinosima. Znači, sem ko drži stoku i ko koristi za sopstvenu upotrebu, ječam je po meni ono totalni promašaj i tako se pokazalo prošle godine kada je cena pala na nekih 14,5 dinara i tu ljudi su bili ono, ne znam ni kako, šta da kažem, koji izraz da iskoristim, ljudi su ono bili na ivici živaca, tako da je ječam kod nas strašno pao, mislim, površinski najmanje ikad posejano i naravno, to je mene sada dovelo do inspiracije i malo uz Mikinu pomoć da sve ovo iskoristimo i napravimo ovakav video i thumbnail gde ste videli gde je Mire kao ranjeni kosovski junak Orlović Pavle, a leči ga kosovka devojka i dalje ćete vidjeti šta se sve dešavalo. Naravno, sve je to zbog ove katastrofalne sezone. Mi smo počeli 7. juna žetvu ječma, to mi je do sad rekord. Najranije smo krenuli 8. juna, ali to smo 8. juna radili neki skroz zelen da bi morala da se uradi posebna setva. Inače, već kraj maja je bilo ječmova koji su bili zreli, međutim mi nismo bili spremni s kombajnom i kod nas je pala neka kišica, tako da smo počeli 7. juna i opet ipak smo oborili rekord. I šta je zanimljivo, znači cena je katastrofalna, spominje se od 16 do 18,30, tako da uz ove koje ja predviđam očajne prinose od maksimalno nekih 5,5 tona na našem terenu, dolazimo do ovog totalne pogibije, pa ćete vidjeti šta se dalje dešavalo ovog dana, kakvi su prinosi i kakva je situacija sve ukupna sa ječmom. Ječam žito, seme plemenito.
lipovanje. Eto mi ovo prašnjavo. Je pripremljena prikolica za žetvu. Otišao je on po prikolicu. Da, malo lošije je pripremljena prikolica. Ne podi. Mireta smo ostavili da završava onu Stefanovu ječam, a mi smo došli do vulkanizera, imamo odmah problem, probušena nam je guma ova od kolica, tako da će sad to majstor da nađe rupu i da reši. Brzom brzinom, a? Je to Branja Van Dam? Ne, čim da je to Vergasol. A, Vergasolac. A, pravi. Eto, vidite, to smo pokupili još, ja mislim, prošle godine, jer nam se to bilo i prošlo leto počelo izduvavati na par dana, kad smo radili Višiću, one... Sljedeća mušterija zove, moram da se javim. Zakrpljena tubeles guma, majstor doduvalo, vraćamo je na kolica i vraćamo se na njivu. Evo, sve urađeno za 5 minuta. Sad ćemo krenuti na sljedeću njivu, ali ostavit ćemo kolica tu na kraj sela, pošto Mire je već otišao sa hederom preko atara, je uspio da pređe preko puta bez otkačivanja. Tako da ćemo mi biti slobodni jedno sat vremena, pa ćemo da vidimo šta ćemo, ili ćemo popiti nešto, ili ćemo ručati, ili tako nešto. Kao što sam i rekao, Stefan je imao nekih 5,5 tona po hektaru. Vidjeli ste ova dešavanja što smo imali sa ovom probušenom gumom. Mika i ja smo to obavili. Zatim, evo vidite, ovo je divlje konje, neverovatna scena, vrlo interesantna u našem potesu. Znači, to se, pobegla je kobila, još drebila se u potesu i tu je od jesenas, nisu uspjeli da je uhvate vjerovatno vlasnici, a mi smo sada rešili, pošto čekamo, mi obilazimo ovdje njive, tražimo još zrele pšenice i ječmove, sada ćemo dronom odleteti na
nekih 2 km dalje gdje Mire vrše preko brega, evo vidjet ćete ovdje ovaj lep predeo, Dunav, ovo se zove ravnica, inače ove sve 3 njive redom treba da vršemo i poslije ćete vidjeti jednu malu usku njivicu, u povratku dronom ću snimiti, vidjet ćete tamo gazdu kako se približava traktorom u daljini njivi, tako da uživajte ovim kadrovima. Šta da kažem, znači Stefan je imao 5,5 tona, ostali nisu imali ni toliko, tako da se moja ova crna predviđanja vrlo brzo su se ispunila, a došlo je i do drugih problema, pošto su totalno ovi na silosima nespremni ili se prave ludi da bi pokušali da naprave onu caku da im ne treba ni ječma, ni pšenice, pa da bi time rušili cenu. Uživajte! Prvi dan uvijek ima neki nepredviđeni gluposti, pa evo tako se i sad desilo. Mire mi je javio da su se mušterije predomislile kojima smo trebali da radimo. Evo ja sam se spremio sa Pumom da krenem i sa pronarkama, trebalo je da radimo još nešto više ječma, međutim ljudi, kod jednih je problem, nisu dobro izmerili vlagu, na jednom kraju njive prema kanalu je vlažno, kod drugog je problem što nije moglo da se radi zato što silosi ne primaju ječam do ponedeljka, utorka. Tako da eto, uradili smo neka 3,5 hektara i Mire i mi kad se vrati na brzinu kući, prekinut ćemo, znači samo smo tu neka 2 sata radili, ako smo se vozali vidjet ćete, pokazat ću vam koje smo vozikanje sve imali kombajnom, neki 6-7 km vožnje, samo do njiva i nazad. Uglavnom, toliko za ovaj video, vidjet ćete sada još na kraju sad kad stigne kombajn i kad parkiramo, to je to. A sad, najgore od svega ovoga, što smo prekinuli naglo i planirali smo na drugom kraju da radimo, na drugom kraju sela gdje smo trebali da izduvamo kombajn. Sada smo doterali opet kući ovu slamu, ali dobro, sutra ponovo. Evo, Mire gasi mašinu, Mika uteruje keder i to smo sve obavili dosta brzo, vidjeli ste. Uglavnom, hvala vam na gledanju, nadam se da je bilo zanimljivo za prvi dan, iako eto, imali smo malih problema, ali generalno je to sve ok, očekivano. Rekao sam, u stvari sad više nisam ni siguran da li sam rekao, ako niste zapratili moj kanal, zapratite, ostavljajte lajkove, komentare, delite moje video snimke, vidimo u sljedećem klipu, pozdrav!